izašli smo iz karantina. Divan dan u Beogradu, prva destinacija koju smo posetili u srpskoj prestonici, Ada Ciganlija. Sada ćemo da vam pokažemo zašto. Za adrenalinske sportove na Adi Ciganli danas sam zadužena ja uz pomoć gospodina Slave koji će da mi sugeriše šta treba da radim. Nadam se da će da se snađem. Ja ako krenem da padam, računam na vas, jel? Sad bi ja realno stala jer me plaši ova visina, ali sramota me od one devojčice koja ima 9 godina koja se popela skroz do gore. Na steni ima oko 10 staza koji su prilagođeni za početnike, za rekreativce, za decu. Druga strana stene je za ove koji se takmiče, koji se dugo bave. Tako da velike su gazišta, što znači mogu obične patike i velika su hvatišta, tako da može svak sa bilo kojom težinom i godištem. Ne smem ja dalje. Ajde, ajde, ajmo leva noga. Leva noga na zemlju. Gledaj. Tu malo više. Dovoljno, ako je neko peo na drvo, to je nešto slično. Grane, suhvatišta i to je to neke. Sad, kažem, ima prvi, drugi, treći nivo, to može svak. To je bukvalno kao penjete po drvetu, po merdivenama. E sad, četvrti, peti, šesti nivo zahteva malo kombinatorike, malo ravnoteže, malo uglava, a osmi, deveti, deseti nivo već malo više mišića i malo više razmišljenja. Topala se vrš, bravo. Bravo, i šta ću sad? To, sad se pustiš. Kroz da se pustim? Da, da, 100%. Jeste sigurni? Da, da, 100%. Da drži 100%. Dobro. Sad ideš dole. Dobro. Okreni se, pogledaj u nas. Gde, kako je visok. Dobro, dobro. Stena je visoka, najveća tačka 15 metara, ali ovde gde penju početnici 11-12 metara visine. Pravi penjači, oni se raspitaju pa vide gde ima stena i dođu. A i turisti koji dođu šetaju, vide stenu i onda probaju se. Verovatno možda u svom kraju nisu imali priliku da probaju, nemaju veštačku stenu, pa ovo je prilike da probaju. Meseci po dva dana pauze, ali nadam se sad lepo vreme, brzo će se ovaj povratiti. Pogotovo sad može da se ide na prirodnu stenu, da, mislim, pored veštačke stene, nama je glavna stvar, što bi se reklo, prirodna stena. A u Srbiji imamo oko 30 penjališta, oko 1200 smerova preko cele Srbije. Tako da, najlepši dio penjanja je odlazak u prirodu, kampovanje i penjanje na prirodnim stenama. Za penjanje u prirodnih staza, u prirodnih smerova, u prirodnih stenama ne treba puno, jedno dva meseca, tri meseca treninga na veštačkoj steni. Onda može na Košnjaku, Topčideru imamo tri prirodne stene, oko 25-30 staza. I zatim ide tu Rajac, Valjevo, Ljubovija, Pojaža Klisura, Jelšek Klisura, Planina Stol, tako da po celoj Srbiji ima tih stena. Obično dolazim u rolerima, ali pošto sam danas ovde sa svojim koleginicama, one nemaju rolere, sada ćemo da vidimo gde možemo da iznajmimo bicikle, po kojoj ceni i kakvi bicikli su u ponudi. A vidjet ćemo i da li je ovde gužva.
mi smo u skladu sa merama koje je primenila vlada Republike Srbije zatvorili radnju radi bezbednosti građana i nismo radili. Mi smo počeli u toku ove nedelje da radimo, praktično po ukidanju mera i samim tim i građani su to odmah osetili i izašli na zelene površine, radi rekreacije. Sezona uglavnom je najaktivnija u ovom periodu svake godine, krene nekada i ranije, zavisnosti od vremenskih uslova. Kada su dobri vremenski uslovi, to je već nekada i u februaru velika gužva. Ljudi izlaze posle zime na rekreaciju, na šetnju, na provod, na sunce jednostavno. Od ponude imamo za odrasle, naravno, mountain bike i city bicikle i bicikle za decu sa pomoćnim točkićima, sa sedištem za dete i takođe bicikle sa rikšom. Dobro, pronašli smo bicikle, a to znači samo jedno, da možemo da krenemo u avanturu i obilazak Ade. Procedura je jednostavna, odete prvo na šalter, napravite rezervaciju, ostavite određen dokument, nakon toga dobijete revers sa kojim preuzimate određene bicikle koje ste tražili i to je to, idete da se vozite, nakon vožnje vraćate bicikle, operator vam proverava potvrdu da ste sve vratili, idete na naplatu i to je to. Cena za jedan sat za odrasle je 240 dinara. Nakon dva sata obračun koji se menja na pola sata se zaustavlja i cena je 600 dinara i to je cenovnik za ceo dan. Za decu je 120 dinara sat vremena i do dva sata, nakon toga je 300 dinara za ceo dan. Maloletnim licima svakako ne iznajmljamo biciklo bez pratnje roditelja i bez dokumenta. Uglavnom, ne snose troškove ukoliko nešto se desi bicikli, a to je najčešće probušena guma ili od pada neki sitan lom plastičnih delova. To niko ne snosi troškove, to mi popravljamo. Nažalost, padovi i povrede koje su najviše snosi osoba koja je pala. Mi planiramo da uvedemo neku vrstu osiguranja za naredni period, gde će u takvim slučajima građani biti osigurani i moći da nadoknade štetu koju su imali. Dok je sunce bilo u zenitu, mi smo bili na adrenalinu. Moje koleginice i ja oprobali smo se danas kao alpinisti. Uradile smo jedan uspon uz veštačku stenu na Adi Cigani. Nakon toga smo rentirale bicikle, napravili smo ceo krug, a onda smo odlučili da sednemo na miru, iskuliramo i popijemo kafu u smokvici na Adi. Dočekali smo i tu slobodu i hvala Bogu pa je samim tim počela i u maju kao proleće, kao da kažem vreme kada svi restorani počinju da rade kao i same bašte. Pogotovo što se mi samim tim iz Smokvice na Adi nalazimo pored samog jezera. Dočekali smo jedno da otvorimo vrata našeg restorana za sve naše goste, naravno uz određene mere opreza. Sve Smokvice se donekle razlikuju i po samom ambijentu, a takođe po samom jelovniku, baš iz tog razloga prosto da bi svi gosti nekako mogli da dožive sav taj experience svake Smokvice ponosom. Na samim vratima imamo dezinfekcijna sredstva. Da kažem, kapacitet sedećih mesta jeste sada ograničen i razlikuje se što se tiče napolju i unutra. Unutra je znači, do 20 gostiju što se tiče jedne prostorije, već napolju može, zato što je mnogo više prostranije i drugačije raspoređen prostor. Naravno, što se tiče nekih većih okupljivanja, kao što su, na primer, porodice, im je dozvoljeno, ali to je sve nekako za nekim većim stolovima, znači nikako do 4 osobe na jedno mesto. Želimo nekako da poručimo gostima, kao i to što sam vam rekla, što se toga tiče tih mera preiznosti, da stvarno zaista imaju razumijevanje za nas, što se tiče samog rada sa maskama i rukavicama, da nekako na taj neki pametan način zajedno ispratimo ovaj COVID-19. Nikada ne recite nikad. Ja sam mislila da se nikad u svom životu neću popeti na Veštačku planinu, a to je upravo što sam danas na Adi Cigani uspela da uradim. Preporuka. Ukoliko nemate svoj, ovde možete da iznajmite bicikl. Prvo, bit ćete u odličnoj fizičkoj kondiciji, pošto krug oko Ade ima 7 km, a to je i dobar način da vidite šta još ovde možete da radite, jer Ada zaista pruža pregršt zanimljivih aktivnosti.
A savršen način da završite dan je da popijete neki topli napitak u nekom od mnogobrojnih restorana. Mi vas pozdravljamo iz Smokvice Nadi Cigali, a vi nas gledajte u novoj epizodi Infotripa.